Kako vi provodite vikend? Mi smo bili na premijeri filma Vikend sa Ćaletom, gde smo pogledali kako mlada glumačka Nada Vasa Vranješ provodi vikend sa Nenadom Jezdićem. Na crvenom tepihu prošetale su još mnoge javne ličnosti, a naše kamere bile su tamo i zabeležile sve to. Pogledajte o kome se radi. Ja sam na poru nešto glumio, ono, da. To je ispalo fenomenalno. Nema posla, da. Sve je skoči kinjav tu. Jebi ga, ja se pazim kako mogu, šta ću sad. Dobro, ali se predržavam. Okej, sam zdravio, tako, rekućno, tako. Malo sam suplojio. Deda mi je ispričao lektiru. Bravo! Dosta me inspirisao i zapravo se do nekih istinskih emocija došao zahvaljujući tome što smo imali dva vrhunska romska izvođača muzike, Acu Nikolića Čergara i Džeja. Pevao je više pesama i on je jedna inspirativna pojava. On je jedan čovjek onako specifične gustine i težine i u masi svojoj i u onom sadržaju svom unutrašnjem. To jeste film koji ispituje onu emocionalnu svest nas zrelih, koji ispituje šta je to što mi emocionalno zreli prenosimo u emocionalnom smislu na one koji idu iza nas. Oj, kćeri moja. Sumnje nema, apsolutno smo lepo sarađivali i ovo nas raduje i pogotovo se radujemo što bez obzira na epidemiološku situaciju mi ipak izlazimo zato što je ovo dragoceno, zato što je ovo vredno. Čini mi se da se moramo pridržavati ovih uputstava u ovakvim situacijama, još uvijek i ne znamo šta je to sasvim, tako da velika je nepoznanca u pitanju i što kažu budni smo i u rovu smo i u pozornosti smo. Nisam se još usudila da pogledam film, između ostalog zbog toga što su mi rekli da ima i suza. Čula sam da ima i glasnog smeha, naravno, ja inače mislim da gde ima suza uvek mora da bude i smeha da bi bilo uspešno. Ovo je sasvim očigledno u najboljem Momčilovićevom maniru jedna tragikomedija, bih ja rekla, mislim sam čula neki novi izraz, tužna komedija, dopao mi se, tako da ne plaši sa tom tragikom. Bilo je užasno duhovito i čitati scenariju. Gde je biznis, Radovane? Jel ti nisi u zatvoru? U životu ili jašaš ili te drugi jaš? Gde si ti bio do sada? Pazim se tako što sam se sa sobom dogovorila da ako me baš i trefi, trefilo me, pa ćemo se boriti kao i sa svim drugim. Nadam se da neće daleko od toga da čeznem. Mislim da je ključ u najširem ikad osmehu, kad god dođe do najstrašnijih stvari, i to ne na površnom nivou bilo čemu, nego biti svestan, eto, baš i svakog ovog udaha i svakog od vas, vaših očiju, vašoj posvećenosti ovoj večeri, i tim povodom sam počastvovana, a pre i posle toga pijem jako mnogo vitamina. I tu kilažu koju sam napucala za film sam, nadam se da se vidi, umeđu vremenu skinula, hodam mnogo, volim mnogo i smejem se mnogo. Ne poistovećujem se sa likovima, kada igram moram da se poistovetim i to je negde ono... To, u privatnom životu svaki glumac zapravo ima u sebi to nešto što proizvede za tu ulogu, ali u privatnom životu sam daleko od tih likova. Divno je vratiti se snimanju, divno je bilo i vratiti se pozorištu na neko vreme, evo sad se ponovo to nešto ukida, tako da u principu svi glumci mi volimo da radimo i da snimamo, tako da je zadovoljstvo u bilo kakvim uslovima, da li je korona ili nije, da se nose maske ili ne, u svakom slučaju volimo da snimamo.